Ovo je ikra skalara, to nije ništa novo. Ovo je mačka, nego... Gledaj ovo, pogledaj ovo, op. Beži mi biljka iz akvarijuma. Ujevite. Beži mi biljka iz akvarijuma. Krenula cveta. Ne znam dokle će rasti, ali ima je skroz tu okolo. Ludilo, ali prljav krov, mogu bi to malo nekada oprati. I ova šugova atman lampa. Ne znam da li će biti neki lep cvet, vidjet ćemo na kraju. Šta je skalari? Šta je skalari? Se šibe. Nisam se mi ubili ovu jednu tetru. I to baš ženku, ono. Ili je uginula od premorenosti, zašto svi mužjaci jure, zašto imam 12 mužjaka i jednu ženku.